malo spavaju, malo muvanja, neko leže u ligištulu, razumiješ, dok se promeni mikrofon, dok se promene sagovornici. Koji to delo? Pričamo o prvom izdavanju. Nismo još do sad ulazimo u drugi deo predstave, pa onda idemo na drugo spavanje i tu treba da vidimo te ritmove ubacivanja. Ajdemo redom, idemo ovako. Koliko sati? Ja predlažem da mi u stvari, kad održimo sastanak, da nastavimo dalje ovo. Ovo je važno da uradimo precizno. Nećete stići do dva. Ne, do dva ne možemo stignemo, ali je važno da ne... Sad je ovo mnogo preglednije. Ajmo sad da radimo, da vidimo da pa održimo sastanak, pa onda se... U toku su završni razgovori reditelja sa najbližim saradnicima uoči sastanka sa svim ostalim sektorima koji čine dugačak lanac u realizaciji direktnog prenosa predstave sa Beogradskog internacionalnog teatarskog festivala Bitev 51. po redu. Da ne bude zabune, sada nećete gledati kultnu predstavu Jana Favra Olimp, nego ko i kako tu predstavu u trajanju od 24 časa snima i uživo prenosi do gledalaca van pozorišne sale, do vašeg televizora, LCD-a, računara ili mobilnog telefona, zahvaljujući zemaljskim, satelitskim i internet vezama. To je bitno za pomoćnike i asistente koji sa urednicom, koja je dežurna na tom punktu, juri. Da. I onda kreće predstava, prvi deo, evo ga, 18:20. Razumiš? Dakle, današnji trezor, kao i uvek, u slavu i hvalu televizijancima. Dobro, ali ajmo dalje. Idemo spavanje, spavanje smo završili. Sad ja onda... Da se stavi ovom sagovorniću za ovu tamaru. Ključna reč danas nije pozorište, nije televizija, nego smena. Televizijanci rade u smenama jer prenos traje 24 sata bez pauze. Reditelji se smenjuju na 8 sati, kamermani na 2, mikseri, tonci, svetlonosci na 6. Tokom trajanja predstave predviđene su dve pauze. Kada glumci dremaju na sceni, publika na udobnim sedištima u sali ili specijalnim ležaljkama u holu ili za šankom ili slika, svira, igra domine, šah, može da ode i do kuće pa se vrati na nastavak predstave. A mnogoljudna ekipa televizije baš sve vreme, bez pauze, snima ili predstavu ili izjave pozorišnih ljudi, kritičara, gostiju iz sveta, radi uključenja za dnevnik, vesti, jutarnji. Danonoćno dešavanje u Sava centru teče bez i jednog sekunda pauze. To će biti najduži direktan prenos u 59-godišnjoj istoriji televizije u Srbiji. Zato je i ekipa Trezora, potpomognuta studentima Akademije umetnosti, na smeni. Trezor obično snalažljiv u svojoj neizvesnoj produkciji, ovog puta je napravio veliki propust, jer nije stigao da snimi rad važne karike u lancu, vozni park RTS-a. Svaka realizacija počinje i završava se u voznom parku, a ključne su reči dežurni dispečer, vozači, dovoz, razvoz. Ovaj nedopustiv propust ispravit ćemo što pre, a sada da vidimo ko je u prvoj smeni. Ljubavni, izađite, prispeta, molim vas. VIP parking. Pitaj nekoga gde je, nemam pojma gde je VIP, VIP ovaj parking. Upravo probaju, probali smo ovo, tako da se odi. Modulacija, to sve je to u redu, jel? Jeste zbog. To je naš. Ovdje je titul, tako, ovo je DSK. I samo malo još. Ovdje mi je... Ne, tu nego... Ništa tu ne. Prevodilac, kom 3 je studio i kom 4. Tiše, paži. Dobro, to je master Aberdareva, jel? To je blok. Blok. Još jednom zove, molim vas. Isto proverimo vezu. Ja imam samo jedno veliko uzbuđenje i zadovoljstvo, ali straha nema, ovo je prenos kao svaki drugi koje sam hiljade uradio ovakve, jedina je razlika što traje 24 sata, Bože moj, mislim, neko mora trči maraton, pa se ja prijavio. Sam si se prijavio? A naravno, da. Nisam nateran, ali jeste veliki izazov. Imaš svoju ekipu uvek? Pa, dobar deo, ja kažem 90% ovih ljudi koji su ovde...
je moja ekipa, jer ja sam sa svima njima radio, a naravno nikakve sad tu posebne želje nisam imao, jer je nemoguće imati želju za 100 ljudi koliko je angažovano na ovom prenosu. Koliko imaš ljudi? Pa oko 100 ljudi je angažovano na ovaj jedan način, produkcijom i tehnički. Hoće li te svi slušati? Pa naravno, to uvijek tako, mislim, moraju. Srećemo se noćas. Vidimo se. Svi smo tu već jedno 6 dana i noći neprekidno oko ove predstave i danas ćemo biti u njenoj realizaciji, ali odmah iza toga tako smo u svim programima i predstavama i ove jeseni ćemo imati 100 dana vezanih programa i koncerata, to znači da će programa biti da će se noću jedne i druge tehnike prethodnog i narednog programa baviti time uz gužvu na sceni da se pripreme uslovi uvek za naredni događaj. Dobro, kolektiv to sve podnosi? Pa podnosi pre svega. Pa nije pitanje dovoljnost, ovde je bitnija ta dimenzija ljubavi. Jer kultura je sfera misije i ovde u ovakvoj jednoj instituciji može raditi neko samo ko ima tu dimenziju osjećajnosti više, te spremnosti da daje sebe bez ostatka, da voli to što radi, da bude posvećen. Jednostavno ja sam ponosan u tom smislu na tim ljudi koji u Sava centru zaista ono decenijama vaspitan da koliko god treba bude ovde. Sad sam htela da kažem, ali vi ste to od početka i negovali. Jeste, to je jedno vaspitanje i odnos prema događaju, njegovo visočanstvo događaju. Mi smo svi uvek njemu posvećeni i dajemo sve od sebe. Školji u kolima. Samo kažete Bradić, ako može se pomeri iz vida kog da nas ne gleda. Šta se pomeramo? Gde se pomeramo? Pa sećaš se da na pola rudnog Buninog ti ja treba... A me su već stavili na taj marker ovde. A sad mi ništa nije jasno. A do? Ima sta, Kristina, pitanje, da li odmah su na ovim markernim mestima bočno ili... Jer... Ili ćete? Da. Kristina. Pomeri se malo evo. Na idem marker, to je to. E, do. Šta da radim s ovom vodom sad ovde? Baci ovako tamo neko. Kako se čini, publika u Sava centar već polako pristiže. Ti, ovo je jedno od dužih snimanja. Mada si samo u prvoj smeni. Pa, ne bih se složio s vama zato što postoji snimanja gde radimo 12 sati. Tako da, kad radim film, recimo, radimo 12 sati. Obično neki koji zna da bude 13-14 sati, u zavisnosti šta je i kakav je posao, pitaju. Doduše, malo je ovo drugačije, jer ovde je u kontinuitetu, tamo je kreni stani, pa onda dajemo kadar, pa stop, pa ovo ono, pa naravno, pa u tim trenucima postoji mogućnost da se ovaj čovjek odmori, dok je ovde nešto gde mora bude koncentracija svih, recimo, 8 sati. Stalno slušaš? Da, apsolutno i stalno. Evo ja konkretno radim ove teleobjektive i stalno pratim krupno, tako da onako dosta je ozbiljno jer je koncentracija mora da bude apsolutna. Nećemo te zato gnjaviti. Niste me gnjaviti. Idemo. Treba mi jedan monitor samo, ne treba mi nikog. Sve u redu, sad ću jedan... Ne, nema niko stavih u sedam uvijek. To ću morati neko drugi da uradi, sad ću ih obaviti. Nema veze to sa vama. Kad si se dala. Da ni vi, ni ja ne dođemo neko. Nema, sad ću...
Režija, da li se čujemo? Ne čujem. Slušaj, pošto ću ja morati u toku noći da pomeram ovu kameru kad se ugasi svetlo, mora neki montor da dođe da to radi sa mnom. Da padnem sa telcem. Desni, centralni, osmi red. Evo ovaj što se mrda. Kakvi su tvoji kamermanski problemi kad su ovako velike predstave, da ne kažem i dugačke? Pa razni. Prvo, koncentracija posle sat vremena više nije na nivou koji bi trebalo. Ovo je igran, kod da radimo igranu strukturu u kontinuitetu od 24 časa. Na igranoj strukturi to se radi 10 minuta, pa se prave grumačke pauze i tako dalje i dalje. A koncentracija na ovim pozorišnim predstavama je predugačka, tako da moramo povremeno da se menjamo da bi malo došli do koncentracije. Drugo, samo po sebi noć je problem. Tako da, da ne pričamo o tehničkim stvarima, pride, ali to je to. Dobro, a publika ti ne smeta? Ne. Ne smeta ti. A da li ti, ja nisam nikad stavljao slušalice u ovoj svojoj situaciji, ti slušaš sve komande reditelja ili samo sve, svoje? Ja čujem sve. I moraš u stvari da čuješ. Pa u principu, pošto nema svaka kamera svoju komunikaciju, mi čujemo kompletan razgovor reditelja sa svim kamerama, ali u principu kad postoji sekretarica režije koja je zadužena za određenu količinu kamera, onda mi slušamo više nju nego reditelja, on kaže šta hoće. U pravoj varijanti kad se to radi, sekretarica ima unapred, kad bi se to radilo, znači ova predstava bi se probala jedno 10 dana unapred, tako dalje, ona bi imala redosled kadrova kako bi se to radilo, a sad slušavamo pa otprilike jurimo po potrebi šta treba. Ja sad dok tebe slušam, mislim da bi me to najviše nerviralo, to sve vreme. To je sad blaža komunikacija. Da, da. Uglavnom, nesavladivo. Pa ne. Hvala ti mnogo, ostavljamo te da skini malo slušalice. Da. Skini malo slušalice, da odmoriš uši. Sve je dogovoreno. Imati vremena malo da pričate ili ne? Slušalice na uši i... Slušalice, da. Ko vas smenjuje i kada? Sledeća ekipa je za sat vremena. Sat, na sat sam jedan. Na sat, pa da. Se vraćate vi? Da, da, vraćate se. Pa koliko puta tako? Pa, 25 sati. A tako se, tako radite? Da. Znači, malo ćete da se pružite tamo? Pa, zavisi kako ko. Kako ko? Naporno. Pa, jeste tako nekad radili do sada? Pa ovoliko ne. Ne, ovo je prvi. Pisat ćete to u radnu listu? Da, da, 30. Dobit ćete i varijabilu sigurno. A, da, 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 da. Mi smo snimili. Ma... Možda direktor gleda trezor? Da, možda gleda. Dobro, ja dolazim ovde oko ponoći i sutra pred kraj. Možda ćemo se opet sresti. Sutra pred kraj možda. Pa, da. Evo, nalazimo se ispred... Nalazimo se ispred ulaza u salu i pitaćemo jednog od posetilaca kako se pripremio na predstavu ovako dugog trajanja i da li se uopšte pripremao. Pa nisam se posebno pripremao, došao sam onako umoran, pa vidjet ćemo, ne očekujem ništa, šta bude, bude, a možda ćemo malo i da spavamo svi zajedno tu u sali, ko zna, možda i to u redu. Da li ste ranije spavali u pozorištu ovako namerno ili makar krišom? Ja to smatram legitimnim i na filmovima određenim, ako se ne, se nekad prispava, zašto da ne, to je legitimno, mislim. Oh, no.
Sad ću da krenu traju kada, sad još i to ispred rana, pa ti ide da ide već ne. Hvala. Možeš i ovu šesticu da koristiš i peticu, malo da lepo izgledati. Sad je ponoć i 15, 7 sat. U 7 satu smo direktnog prenosa. Naravno da je vrlo uzbudljivo, meni je posebno drago što postoji jako dobra atmosfera ovako u ekipi, malo se i šalimo i veselimo i imamo veoma pozitivne reakcije gledalaca, što oni koji gledaju prenos na trećem kanalu, pa čak i oni koji su ovde u Sava centru na velikom skrinu u fojeu i sede i gledaju to. Ovo sad gledamo upravo inserte iz zapravo jedan deo predstave koji se referiše na priču o Dionisu Penteju i Bahankinjama. Znači, Pentej, Menade, Agava, Penteva, majka, znači da ne prepričavamo sad Bahankinje, ali to je jedna slobodna asocijacija, naravno, na svi epovi, svi mitovi grčki su zapravo prošli i sve grčke tragedije i to tome zapravo predstava. Mi se trudimo da uhvatimo, kao što sam više puta rekao, taj neki, da održimo taj pozorišni duh, a da naravno sve to prinesemo i na ekran onako kako treba da to izgleda. Si se odmarao malo? Ne, nisam. Sve? A kad ti dolazi smena? Pa dolazi u dva, ali ja mislim da ću ja i dalje tu da se moram negde oko. Pa sigurno, su štimo hoći da. Sigurno neću ići kući. Dobro, a kakve reakcije, je li ima nešto od direktnog prenosa? Imaš neke reakcije? Misliš, gledalost? Da, da, gledalost. Da, pa stalno stižu poruke, svi sede, vrlo pomno gledaju, od najmlađeg pa do, recimo, moje mame od 86 godina. Koja se javljala već. Pa da, naravno. Normalno. Tako da, dobro, jako dobre reakcije. Direkcija Bitefe također veoma zadovoljna. Mislim, baš onako... Reditelje ćemo čuti sada u 1:15 je njihovo prvo spavanje, scensko dobro spavanje, a to je zapravo onda naš ovaj prostor dobro studija koji će da proradi sa gostima mi... i onda ćemo imati i Jana Favra posle nekih 15. Ideš tamo onda? Ne, ja ću biti u kolima. Ostaćeš ja ću biti u kolima. Ali ste tamo u studiju? Jeste, čeka će biti i još moja asistenta. Idemo mi. Da, možete tamo, ako hoćete, možete da vidite da li neko spava u garderobi. Sad ćemo da obiđemo, prođete, tek su krenuli. Malo, da. Vidimo se posle. Hajde. Ćao. Vi ste volonteri ili ste zaposleni u Sava centru? Ne, volonteri, Bitef festivala. Od kad ste ovde? Ovde smo od 4 popodne. Dobro, imate neku smenu posle? Pa prva smena je bila od 4 do 6 i u toj smeni su bili uključeni svi volonteri. Naime, tada su dolazili gosti pre ostalih ljudi koji su kupili karte za predstavu i onda, pošto smo imali veliki nalet ljudi, a mali broj volontera, svi smo radili otprilike nekih 2-2,5 sata. Podeljeni smo u smene i naša smena je od 11, znači počela već traje sat i po vremena i do 7 ujutru. Dobro, tvoja partner se krije? Da. A, neće da je slika kamera, dobro, zato što je krmeljiva. Da, malo. Dobro, ali vi ne treba da spavate, u stvari. Ne treba da spavamo, treba da zažuramo sad, da vidjet ćemo kako će to biti. Dobro. Jeste imali već nekog na spavanju? Pa ne, uglavnom su ljudi prolazili da vide kakav je to prostor, pošto je i uglavnom ovo novo. Uglavnom i predstava zanimljiva. Da. Dobro, ostavljamo vas. Hvala. Thank you.
now separately. V O yeah, V-A-L. Virginia Oricon. Koji ti je najduži prenos bio? Mislim da mi najduži prenos bio 4 sata. Live prenos. Da, s tim, to je, ne zvuči tako strašno, a u stvari jeste strašno. Bukvalno sedeti 4 sata je teško. A dirigovati ogromnom ekipom i sve vreme pratiti sve monitore i sve držati pod kontrolom i sve nam je biti maksimalno koncentrisan je užasno teško. Ali s druge strane, naše televizijske ekipe su tako fantastično uigrane da jednostavno kad to krene, to je kao da podižete avion i da ga vozite. I, u stvari je poletanje i sletanje najteže. Da, poletanje i sletanje. Da. Dobro. Ti ćeš ovde sada preuzeti ovu smenu? Da. Od noći, od sada, od 2 sata do... Do 10 ujutra. Evo sad je nekih 10 do 2, u 5 do 2 počinje taj neki sledeći blok. Tako smo se Miško Milović i ja dogovorili da se menjamo na 8 sati. I ja sad preuzimam i vozim dalje. Dobro, a kaži mi, molim te, ti ne znaš ovu predstavu? Ja ovu predstavu znam, zato što sam ja stari štreber. Dobro. Miškove škole. Dobro. Mi smo imali priliku da gledamo snimak ove predstave. Dobro. I ja sam danima i noćima uporno gledala i pokušavala nekako da sastavim celinu, ali ljudi, radi se o 7 sati predstave. Ja ne znam kako uopšte da obuhvatim 7 sati, tako da sam ja sebi zapisala osnovne stvari koje su ključne, ali najviše zavisim od divnih ljudi sa kojima radim. Jer je to toliko uigran tim. Ali jesmo, mi smo se pripremali, ali pravo da vam kažem, posle 10 godina na televiziji i mnogo pozorišnih predstava snimljenih, svaki put malo koliko se pripremamo, to je kao da radite utakmicu. Jer to se nikad ne zna, to je živ, pozorište je živ organizam. I ne možemo da pravimo shot listu sa 12 kamera kao što koristimo svi. Kaži mi, molim te, dobro, ti radiš nešto van pozorišta? Neke prenose, koncerte i... Da, da. Jel ti nije žao što ne možeš na koncertima da hvataš publiku? Pa čak i ovde u pozorišnoj predstavi. Nije ta pozorišna predstava. Mene jako nervira što je sada u poslednjih 100 godina, mojih 100 godina prethodnih nije bilo tako, što je publika apsolutno u mraku. Da. To je... Znaš, zato što ja mislim da i ti glumci su malo sada oštećeni, zato što oni nikog ne vide. A nije dobro da nikog ne vide. Glumci kažu da ih strašno dekoncentriše kada vide publiku. Oni imaju taj svetlosni zid kad stoje na sceni. To je jedan problem. A drugi je što ja kao redno prenosa nemam nikakav uticaj na sam događaj. Ja nisam reditelj predstave ni te predstave koju snimamo, niti sam reditelj koncerta. Ja ne smem da kvarim režiju cele stvari i oni se strašno bune na svaku svetlostnu promenu koju mi uvedemo. S tim što se ja trudim da bar na početku slikam publiku dok je još upaljeno svetlo i na kraju, od kada je aplauz, obavezno ponovo upalimo svetlo u sali da vidimo te ljude koji su prosto učestvovali u predstavi na jedan način. Ajde sad uđi, tamo sigurno se čekaj. Ajde vidimo. Mi ćemo za toga. Snime, samo da vas. Božanski, kada oni uđu u taj ljubavski komplisić. Da. Mi je onda... Kaži mi samo kao nekome koji se bavi fizičkim teatrom, šta kažeš o fizičku i psihičku spremnost ovih glumaca? Ogromno je. Vi razumete da je njemu teško, mislim, shvatate. I to je živa stvar, nećemo se tu predavati. Ali dok ne probate, vi u stvari ne znate koliko je njemu teško. Dakle, prosto mi je da tu vežbu radili, dakle, posle 2 minuta
i drugih predstava koje ćemo imati prilike da vidimo ili koje smo već imali prilike da vidimo. Tako što smo gledali Kizulu, takođe predstava. Sada, gde će? Ikom će ti biti Darko Svezda, ubrzo ti šuću fazu. Ikom će ti biti ovde? Ovde su ti grafike, ono upozorenja, direktan prenos, upozorovamo. Mada sad više to nije ni važno, to je već su da... Nemoj da pustite pratim salu. Gde? Pratim salu. Pratim se na direktan prenos. Direktan prenos, neko stavi to. Učinam se da nema grafike upozorenja. Cijelo svoj, cijelo svoj radi onako kao što piše u košulji. Možda će zakrivati. Ovo brišite sad ovaj... Brišivi, brišivi. IVS možda se briše, dujo? Sve do sada. Brišeš IVS do sada i idemo u snimanje novo. B1 i B2. Sve kao ovo piše samo. Budite spremni za promenu trake. Ali menjamo traku, ljudi. Završi razgovor, imaćemo. Ovo imaćete polako. Hvala ti na razgovoru. Ja mislim da predstav uskoro počinje. U nastavku ćemo gledati priču o Fedri i Hipolitu. Vidjet ćemo kako će to izgledati. Ajmo. Tako je, ide. Preko toga idemo na Total, na Peticu i počinje. Izvoli. Sad. Ja sam učenik čuvenog Bože Keca, ovo je situacija. Dobro večer, lako noć. Dobro večer, lako noć. Preuzimam volan. Ja idem u pife da popijem piće. A ja preuzimam volan, odnosno kormilo. Doviđenja prije. Izvolite, moje. Ovo je punim embevom koju mora da ispriča. Idete na predstavu. Nismo otišli. Da, otišli smo u predstavu, već počinje ovo. Ok, hvala. Niško, kada se vraćaš? Ja ću tu da budem, mislim, ko je, mislim. Vraćam se u 10 da nastavim da radim, ali ću se muvati tu. Kaži. Doviđenja. Ćao. Čao. E pa, ljudi, dobro večer. Ajde, ne zlikujem kamere. Ovo donji, rakus je 6. Ljudi, ajde. Veliki total u dozgu 5. Telac gore 4. Gore širi 3. I 1 i 2 su 8 red, levo desno. Snimamo na IVS. Snimamo na IVS. Ima odmah. Može trojka. Nije ništa strašno. Može. Hvala. Moj polovljeni glas ćete slušati do 10. Znači ovde drži. Kapiram. Ja sam polovljeni. Ovo snijemo početak? Ne još. Reći ćemo. Hvala ti. Brišemo sve ovo odrano. Sve brišemo. Sve brišemo ovo, B1 i B2. Ok, ljudi, ovaj deo se zove Fedra i traje sat i 55 minuta. Tako je. Sitnica. Inače, Fedra je Tezijeva druga žena. Ako moja Milena kaže... Nemoj da mi pjera, guliš moj. Ima Milena. Uopšte, ne znam. Ne treba meni, imam ja Milenu, a Milena ima. A ja imam Milenu. Basa. A ja ću ovako da vam šapućim cijelu noć. Oni se počinju polako, ovdje ću podati svi da se slože i da... Ja samo da sam ti tu pocit kad se pojavi da bubac. Tamo. Kad se pojavi sam da bubac. Ima neki šet. Posle 5 minuta otprilike da krenemo snimati. Ja mislim da se skupe. E to, kad krene polako. Kad krenu glupovo glama. Evo, dodatno još jedno. Radon, kad si na smeni? Konkretno danas od podne, kolega je bio pre mene, a kolega koji je radio noć u smenu zbog dešavanja na Bitevku je bio u noći, inače samo po potrebi konkretno ostajemo za sada ovde. Dok se ne objedinjamo sa košnjakom, onda će nam biti standardna priča 24 sata rada. Aha, znači vi niste noću ovde inače? Ne, samo po potrebi događaja, da li su sportski događaj u pitanju, da li je eventualno neka, kao u ovom slučaju, događaj sa Bitefa,
u tom slučaju ili eventualno neka treća stvar, onda ostajemo po potrebi noć. Dobro, jesi sad od podne gledao bitev ili utakmicu, više priznaj? Iskreno utakmicu. Dobro, ali ti ne možeš da gledaš, ti uglavnom gledaš instrumente ili gledaš i... I jedno i drugo, potrebno je jedno i drugo gledati. Instrument je više, da kažemo, tehnička stvar same slike, odnosno video signala, dok je neka, da kažemo, realnost gledati i vidjeti da li to sve adekvatno. Dobro, kako do tebe dolazi signal iz Sava centra? Pa ima konkretno razne stvari u pitanju Sava centra, je optički kablom do nas, gde mi tu obrađujemo signal i dalje ga prosleđujemo korisnicima po potrebi, znači za snimanje. Kuda ide taj signal? U tepu, optički kablom. Čekaj, kuda od tebe iz ove sobe, molim te? Putem matice ide, znači delegira se ka tejpu za snimanje, odnosno ka košnjaku za emitovanje, u ovom slučaju pošto je RTS3 konkretno. Ja se izvinjam, ovo malo smeta za pevanje. Obzirom da je bite se emitovao na RTS3 čije se režija nalazi ispod nas, znači sprat ispod nas u HD režiji, mi spuštamo putem matrice signal, onda ga oni također znači pakuju i dalje emituju ka predajnici. Prvi predajnik je odavde koji? Ili uopšte ovo ide? Pa dobro, uzimamo primjer da je košnjak prva tačka izlaza iz televizije, zatim prema predajnicima, pošto digitalni signal dalje se distribuira po potrebi dalje. Dobro, ja te to pitam zato što to publiku možda interesuje. Sad znaju. Mada uvek je tako išlo odavde. Uvek. Uvek je zadnja tačka bila, da kažemo, izlaza iz televizije Beograd, košutnjak, tadašnja ili šuvek emisijane veze, odnosno predajnici i dalje, znači, ka predajnicima se distribuira signal. Jel vodite neki dnevnik šta se dešava, pa to čita onaj koji te nasleđuje ili toga nema više? Mi imamo izveštaje neke, da kažemo, dnevne koje pišemo, sve promjene, bilo pozitivne, bilo negativne, dalje se naravno to, kako kolege u smenama, tako i tehnički direktor, odnosno direktori na kolegijumu posmatraju šta je bilo, da li je moglo se spreči, da li je moglo se možda poboljša neki rad i tako. Dobiješ varijabilu za poklonu i kaznu za... Isključivo varijabilu u vidu tapšanja po leđima. Dobro. Najčešće. Pazi, mi sad idemo tamo u Sava centar. Nemoj da bude neke greške. Očekujemo da sve bude kako svi treba. Svi znaju ko je ovde dežur. Obzirom da je već skoro 22 sata proteklo, očekujem i sledećih sat i po dva da bude kako treba. Tako je, ti si na završnici. Hvala vam, tehničar. Hvala vam. Ekspozicija, fade out tona i slike od nas. Važno je očekujem tvoje poslednje reči, da mi sad, odnosno sad, da mi sad. Ko ima želj, tako je, drži. Krema odjavni rok, to traje minut, ali ne zatamnjujemo odmah, pustit ćemo još malo klanjanja. Važno, hvala, samo kaži pružnje, molim te.
gotovi, slavno. Bravo! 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 Viško, za tebe je ekipu, a i za nas jednu stvar, ali ne u kolima. Ne u kolima. Lepo instrument. Sale, preuzmi, molite. Ajmo napolje pivu. Dobro. Dobro ljudi, ajde da probamo ovo da otvorimo. Baš ne u kameru, jel? Ajde. Dobro. Hvala. Ajde vidimo da li će da... Dobar si. Ajde. Dobar si, nisi kog pomogio. Dobro, ok, vremena mnogo, samo pomalo. Dobro, dosta. Evo ga. Dobro. Dobro, vidite, dosta. Hvala. Dobro, idem u kelnere odmah, mislim. Dobro, kelnere. Ne znam da li ste svesni da smo učestvovali u 24-časnom prenosu i da je to jedinstven prenos u istoriji televizije Beograd, a kasnije televizije Srbije. Ja ne znam kako vi, ali meni je mnogo drago da ste vi bili sa mnom danas tu i... Evo, prosto vam se zahvaljujem na jednom zaista jedinstvenom i fantastičnom doživljaju. Mogu da vam kažem da smo bili gledani na raznim stranama. Javljali su mi se iz Osijeka kako su hvatali u Hrvatskoj naš program, nemam pojma. Ali zato je stigla recimo ova poruka od kolege jednog našeg iz Londona, da su u sred Londona preko EON-a, SBB-a i nekih... antena na krovovima gledali u Londonu prenosi, da su svi oduševljeni. Tako da, eto, učestvovali smo u jednom ovako, neću kažem interkontinentalnom prenosu, ali u jednom evropskom prenosu, ali Nebojša je tu koji je bio glavni urednik ovog prenosa, pa ja njemu dajem i reč. Ja sam hteo svima da se zahvalim. Zaista, Miško je rekao da je to trenutak istorije, jeste, ali ono što moram da vam prenesem jeste utisak gledalaca. Znači, oni koji su gledali prenos imali su tako intenzivan, blizak doživljaj predstave koji ovi ljudi u sali nisu mogli da imaju zahvaljujući vašem radu i mislim da je to postignuće i kvalitet koji može samo RTS i vaša ekipa. U to ime živeli i naravno želimo još ovakvih povoda ili sličnih tome. Živeli. Srećno. Živeli. Zdravlje.